Veliki pozdrav poštovani gledalci iz Zvezda TV-a i pretpostavljam da znate koja je emisija u pitanju s obzirom da se nalazimo na terenima naše omladinske škole. Dvoboj u Kopačkama, serijal koji donosi veoma zanimljive epizode, upravo se ja takmičim protiv naših dečaka, tačnije i mojih drugara i vaših fudbalera koji redovno pratite u našim emisijama na terenima naše fudbalske akademije. Danas ću se takmičiti protiv Novaka Gojkova. Nole, ti pored toga što si moj dobar drugar ovako i van terena, evo dočekali smo i da se oprobamo ovde u 11 tercima u današnjoj emisiji. Da li si spreman za početak i kako se osjećaš posle treninga? Pa, osjećam se odlično, danas je bio nešto malo lakše trening, jer nas za vikend očekuje utakmica. Spreman sam uvek za dvoboj s tobom, tako da mislim da će iz ovoga izaći kao pobednika, kamera će to zabeležiti. Vidjet ćemo ko će pobediti na kraju, ali sviđa mi se što uvek ideš na pobedu, to te uvek nekako krasilo tokom karijere, pričat ćemo naravno posle emisije dosta o tome. Pre svega pomagat će nam i Srećko, naš golman omladinaca grafičara. Srećko, evo kakav je izazov pred tobom i koliko ćeš biti maksimalno posvećen i ti da odbraniš što više 11 teraca? Pa potrudit ću se da svaki penal odbranim, neću pokušati nikom da pomognem da daje neke golove i srećno. Hvala ti puno. Nole, prema što krenemo da objasnimo i našim gledalcima šta ćemo to raditi, šutiramo po 5 penala, nakon toga i prečke, to je nešto što si ti tražio u ovom današnjem izazovu. Tako je, mislim da će biti za mene čak lakše da gađam prečke jer sam u tome baš dobar. Želim ti mnogo sreće pre svega, hajmo polako da krenemo, ostaje mi da te pitam da li želiš prvi da šutiraš ili... Može, naravno, želim, može prvi. Ajde, da krenemo onda. Dragi zvedaši, ostanite uz nas u narednim minutima jer nas očekuje zanimljiv sadržaj, naravno. Nole, 5 penala je pred tobom, želim ti sreću. Srećko, da li si ti spreman? Podigni ruku ako jesi. Eto, Nole, prvi pokušaj, da vidimo kako će izgledati. Veoma precizno, 1-0. Evo ti još jedna lopta. Srećko je pročitao stranu koju će šutirati. Vidjet ćemo da li će uspjeti i kad je drugi penal to isto da učini. Sigurno, kačio si Srećko loptu, ali dobro izvedeno, Nole, čestitam, 2-0. Kako ti je na prirodnoj travi, da li ima neke... Bolje je na prirodnoj travi i ovo je Srećko uspio da pročita, ali ne ide odbrani. Bravo Nole, bravo Srećko još jednom. Morat ćeš neki da promašiš sad, već si dao 3, mnogo je. Morat ću da... Bravo Nole, 4 penala pogođena. Svaki veoma dobro izveden. Ostaje nam još posljednja lopta, da li će biti 5 od 5? 5 od 5, bravo Nole, čestitam ti, odlično si šutirao sada. Hoću da čujem ovaj kratak komentar nakon penal serije. Rekao si dok si šutirao, to je Zvezda, čestitam ti 5 golova, kako se osjećaš i koliko generalno ajde vežbaš penale ovako posle treninga? Pa uvek, kada god imam priliku, ostavim posle treninga, radim završnicu, šutiram, tako da evo, to se sada mogli videti, 5 od 5. Tako da želim tebi svu sreću i da pobediš ako možeš. Što misliš koliko će penala dati? Pa mislim da ćeš dati 4 od 5. Ajde, hvala ti, vidjet ćemo kako će izgledati, prepuštam ti mikrofon, želim hvala. Tvoj komentar dok ja šutiram. Tu, nemoj da kradeš. Evo sada izvodi prvi penal, pritisak je veliki, dao sam 5 od 5. Da li će biti gol? Prvi promašaj, odmah u startu. Ali ne predaješ se, ideš do kraja, nabij statistiku. Rekao sam 4 od 5, da li ću biti u pravu, vidjet ćemo sada. I siguran,
Si, nada, znam, do trave, brate, loša trava, majke. A i lopte nisu nešto. Evo, sada izvodi treći penal. Da li će pogoditi? Neće. Brani Srećko. Pa ne znam, vidjet ćemo da li ima što da... Evo, ide Srećko, siguran je, Srećko, ništa. Pogađa Filip. Poslednja, a ida promašiš pobeda, ide u moje ruke, tako da nemaš više pritisak. Da li će biti bez obraza? Neće. Siguran. Promašio si dva penala, dao si tri, pobedio sam. Šta imaš da kažeš na to? Pre svega mogu da ti čestitam. Prvi penal je bio presudan, mislim, ovde udarac preko gola. Trava je ovde učinila svoje, mislim da je teren. Loš je teren ovde na omladinskoj školi. Zbog toga sam promašio, inače sjajno šutiram. Čestitam ti. Svakako i Srećko je uspeo jedan penal da odbrani i bravo i za njega. Tebi nije uspeo ni jedan, tako da idemo na sledeći izazov. Želim ti tu sreću. Mislim da ćeš i tu pobediti, ali ajde da vidimo šta će se desiti. Ne volim kada se neko preda, ali nema veze. Igrat ćemo do kraja. Ajde, idemo na sledeći. Nole, prva prečka, da li će biti, iznad gole ide ovo Srećko, evo ti si se meni ovde pridružio kraj kamere, šta misliš kako će Nole proći ovde? Pa, očekujemo njega dve prečke. Dve prečke? Da će uspeti dve prečke, evo je prva. Da, sada... ima još dve lopte. Bio je odličan kod penala. Bio je odličan kod penala, dobro je gađao, mislio sam da sam mogao jedan da mu odbranim, trebao sam, ali nema veze, dešava se i... jedan od pet. Dobro, nema veze. I to zato, je dobro. Zato si meni odbranio. Kako ja šutiram? Nole bolji? Pa, Nole jeste bolji, ali ni ti nisi loš. Teo si po sredini, ali malo si slabije šutnu. Uspio sam da je sačekam i da je dohvatim, tako da... Nole, jedna prečka od pet. Mislio sam da ćeš biti uspešni. Ali pazi, ako ja pogodim jednu, idem u ekstra rundu, tako da vidjet ćemo. Šta misliš, kako će se ovde pokazati? Pa ja bih voleo da ne pogodiš ni jednu da pobedim, ali to je nemoguće, vidjet ćemo sad u nastavku. Ništa nije nemoguće, vidjet ćemo naravno. Prepuštam ti mikrofon sad. Hvala. Prva je presudna, to je tako i tako će uvijek biti, da li će pogoditi prvi pokušaj, evo ga. Prva preko. Veoma blizu, ali prva preko. Druga pogođena. Ova je bila možda čak i bliža nego prva. I ostaje poslednja, da vidimo kakav je pod pritiskom. Kakav je pod pritiskom... ništa. Šanse za pobedu, Dalić. Ide! I... Dragi zvedavši, nadam se da ste uživali u ovom našem izazovu. Nole 1-1, bio si bolje u penalima. Kada je u pitanju sama igra, tu si dokazao da si sjajan u tom segmentu. Kada je u pitanju ugađanje prečke, to je ipak malo sreće potrebno ovoga puta. Ja sam bio uspešniji za jednu. 1-1 je, nećemo da kvarimo, upravo sa nekom majstoricom. Pre svega čestitam ti, bio si super danas. Kako si se ti proveo generalno u izazovu? Čestitam ja tebi na osvojenom pobedu u ugađanju prečke. Tako da ostaje rezultat 1-1, svi idemo zadovoljni kući, tako da proveo sam se lepo, odlično i svaki put ću se odazvati kad god budeš mogao da snimamo nešto, tako da to je to.
Ajde da se osvrnemo malo i na tvoju karijeru generalno, kada si tek stigao u Crvenu zvezdu, kako je to za tebe tada izgledalo i neki igrački dani na početku tvoje karijere? Pa izgledalo je sve novo, novo društvo, nov život. Dolazim u grad, Beograd, veliki grad koji ne znam, tako da sve je u početku bilo teško dok se nisam navikao, onda je to sve posle vremenom išlo sve bolje i bolje. Sada da kažem, možda čak i najbolje, ali ne zaustavljam se ovde i radit ću još jače i da stignem, daj Bože, do prvog tima Crvene zvezde. Koliko si dugo ovde u svom voljenom klubu? Pa ovo je već treća godina ovde, tako da to je to. Promenio si, pretpostavljam, i dosta saigrača i trenera, da li možeš neko tu da izdvojiš s kim provodiš najviše vremena van terena? Pa van terena najviše provodim vreme sa drugarima iz hotela i sa cimerom, a to su Mihajlo Katanić i Popović Simbe. Tu je i Lola, družimo se stalno u hotelu, stvarno odlično, svi se druže zajedno, sve je top. Promenio sam dosta, nisam da kažem puno trenera, promenio sam 3 trenera do sada, svaki me je naučio nešto novo, tako da to je to. Saradnja ove sezone sa Vladimirom Sandulovićem, tu je i Goran Drulić koji često dolazi kod vas na treninge da radi upravo sa napadačima, ti igraš na poziciji, da li polušpica ili krilnog napadača. Kako ti se čini ova sezona, već smo nešto i pričali o emisiji Pregled kola, ali svakako bio si povređen, vratio si se, ponovo si zadužio desetku, odgovornost na tebi, kako ti izgleda grafičar ove sezone, konkretno naši juniori? Pa grafičar stvarno izgleda ove sezone izvanredno i mislim da se ovde neće zaustaviti, da će prvi tim isto biti prvi u toj ligi u kojoj je definitivno najbolji, igraju svake utakmice sve bolje i bolje. Mi u mladinci isto stvarno odlično treniramo, odlično radimo, nadamo se da će to do polusezone biti u top 3 ekipe, radimo ka tome, tako da to je to. I naravno, evo za kraj razgovora, neki ciljevi i ambicije ove sezone kada je u pitanju tvoj lični plan? Pa moj lični plan je da dam do kraja 4 ili 5 golova, toliko i da namestim, ostalo je još 5 ili 6 kola, prvih 5 sam propustio. Sada sam se već ustalio u ekipu, već treća utakmica koju ću početi, tako da daću svoj maksimum i naravno da se vratimo s 3 boda iz Kragujevca. Nole, još jednom čestitam ti, hvala ti puno i ajde zajedno da odjavimo ovaj emisiju. Dragi zadavši, ovo je bilo još jedno izdanje emisije Dvobi u kopačkama. Nole Gojkov, jedan pretalentovani fudbaler, možemo slobodno tako da kažemo. Nole, ovo je bilo još jedno izdanje emisije... Zvezda zeva. Ne. Nole, ovo je bilo još jedno izdanje emisije Dvobi u kopačkama. A vi naravno ostavite uz kanal. Tako je i pratite nas, bit će još ovakvih videa. Pozdrav. Pozdrav.